U ovom video materijalu pričat ćemo nešto detaljnije o predefinisanim izveštajima koji su dostupni na nivou evidencije dolazaka dece. Na osnovu jedne vaspitne, odnosno na nivou jedne vaspitne grupe, klikom na opciju evidencije dolazaka dece, dolazimo do već prethodno poznate stranice koja je lista zapise na nivou vaspitne grupe kada su u pitanju dolasci. Ono što je karakteristično u ovoj situaciji jeste da je odnedavno tu opcija koja nosi naziv izveštaj. Klikom na ovu opciju dobit ćemo meni koji je podeljen na dve kategorije. Prva kategorija je vezana za izveštaj plaćanja, dok je druga kategorija vezana za generisanje tabelarnog prikaza gde su obrađeni podaci na nivou prisustva. Ono što je najbitnije možda reći jeste da će u zavisnosti od toga koji je tip ustanove u pitanju, da li je državna ili privatna ustanova, i zavisiti koji će, naravno, predefinisani izveštaj odgovarati vašoj situaciji. Ono što je velika prednost jeste da na nivou vaših zahteva možemo ažurirati određene tipove izveštaja, tako da, naravno, ukoliko uočite da vam je neka kolona nepotrebna ili da je potrebno dodati neku kolonu, možete nam uvijek poslati zahtev za doradu bilo kog izveštaja koji je predefinisan u ovoj listi, a naravno to se podrazumeva i za nove izveštaje, odnosno ukoliko vam budu bili neophodni novi izveštaji u ovom odeljku. Mi ćemo u ovom video materijalu pričati najviše o izveštajima plaćanja i u ovom slučaju na nivou gradske uprave kao i na nivou roditelja. Klikom na prvi izveštaj u listi, izveštaj plaćanja gradska uprava, u zavisnosti od prethodno unetih informacija iz prethodnih video materijala, mislimo konkretno na određene predefinisane nazive izveštaja sa opisom, a ukoliko se prisjetimo odeljka admin i zatim odeljka ustanova info i tipovi izveštaja, ovo su zapravo informacije koje su obrađene u prethodnim video materijalima, tako da možete detaljnije pogledati te video materijale kako biste videli kako možete uneti ove vrednosti. Izveštaj koji nosi naziv Gradskoj upravi za društvene delatnosti i poslove sa građanima je naravno već predefinisan, unet je na nivou test vrtića, kao što vidite u ovom slučaju. I evo ja ću kao test podatke uneti i, na primer, 1. i 31. maj. Takođe, evo, izabraću i vreme u Jagodini dana 29.5.21. tako dalje, i klikom na generisanje izveštaja dobit ću ovakav izveštaj. Sve informacije koje su možda nove u ovom slučaju, ukoliko niste pogledali prethodne video materijale, su zapravo predefinisane. Kao što vidite, PIB, tekući račun, matični broj, naziv sa opisom. U prethodnim video materijalima mogli smo da uočimo kako možemo evidentirati ove zapise i naravno nakon toga, kada se ti zapisi jednom unesu, mogu se iskoristiti u svim narednim izveštajima, što važi i za prethodnu evidenciju dolazaka dece. Ukoliko vaspitači koliko toliko redovno unose same zapise o evidenciji prisustva, mi se možemo osloniti na aplikaciju u slučaju generisanja izveštaja, gde će program automatski, evo, ako vidimo da ukoliko primetimo, ovde čak postoji i uneta maksimalna cena na nivou meseca, koja je podeljena na nivou, kao što vidite, broja radnih dana, broja prisustva i broja odsustva, i tako dalje, i tako dalje. Program sam računa sve potrebne informacije i, kao što vidite, prikazuje konačne vrednosti koje su vama i najbitnije, odnosno štede zapravo vreme. Tako da, u ovom slučaju možemo štampati vrlo lako ovaj dokument, čuvati ga u okviru PDF-a, potpuno je svejedno. Ono što je najbitnije reći jeste da se apsolutno možemo osloniti na aplikaciju prilikom generisanja ovih izveštaja. Ono što je takođe jako bitno reći, to je da se na nivou evidencije prisustva dece takođe nalazi i izveštaj plaćanja na nivou roditelja. Tako da klikom na ovaj izveštaj i ukoliko želimo, na primjer, da izaberemo proizvoljen opseg, ja kao test biram celokupan mesec, ali možemo izabrati naravno i nešto manji broj dana, i klikom na generisanje izveštaja dobit ćemo ovakvu formu. Kao što vidite i sami, u zavisnosti od prethodno unetih informacija na nivou deteta, na nivou roditelja, možemo se osloniti takođe na program prilikom generisanja ovih izveštaja. Ono što bismo još jednom napomenuli, to je da nas slobodno možete kontaktirati ukoliko
jer na nivou vaše ustanove neophodno kreirati drugačiji tip izveštaja, odnosno ukoliko se same kolone, nazivi kolone i vrednosti ne poklapaju sa vašim izveštajima koje standardno koristite na nivou meseca. Toliko u ovom video materijalu. U narednim video materijalima vidjet ćemo kako možemo koristiti izveštaje prisustva na zbirnom nivou i na nivou jednog dana. Hvala vam još jednom na pažnji.